I pozdrav, dragi moji. Evo, danas sam kupila jagode. Na pijacu sam ponela sam ovu plastičnu kutiju i napunila sam, pa ne znam, ima možda kilogram. Sad ću da ih lepo operem i da maknem ovo zeleno. Možda ću praviti sladoled. Inače volim ili jogurt ili ovako da ih jedem ili ovako da ih zamrznem. Jagode sad super su, vidite kako je lepa. Sad da li je slatka ne znam, ali verovatno. Malo ću prvo ovo da skinem pa ću ih oprati. I bila sam na pijac danas, znači došla sam. Kasno sam krenula, oko 12 skoro. I evo, vratila sam se, sad je 3 sata. Ali sam išla još u rasadniku i kupila još neko cveće. Najviše sam uzela muškatle, skoro 6.000. Išla sam biciklom do centra, tamo sam se parkirala. I onda sam, pošto je daleko, na kraju Inđije, tamo negde, sela u taksi i rekao, odvedite me u rasadnik i sačekajte me dok ja naručim cveće. I tako je bilo. Čovjek me je odveo, sačekao 10 minuta, ja sam sve kupila, platila i onda oni će to danas da donesu večeras. Uveče, predveče, tako negde, posle podne, predveče. Dosta sam uzela geranije, ove muškatle mnogo su jeftinije nego na pijaci i uopšte ovako. Možda nisu sad neke u cvetu, ali cveteće kad ja to budem zalivala i šta je znam. Uglavnom, ja sam se vratila, taksi sam platila tamo i vamo, praktično oko 600, ne, 500 dinara, 400 dinara, a ja sam njemu dala 500 dinara i okej je. Tako da će mi to stići kasnije. I evo, vratila sam se s pijace, kupovala u žuti kod nas u onoj lokalnoj prodavnici još nešto za grickanje, paštete, pavlaku za kuvanje, šta sam još uzela. Išla da napunim telefon, moju drugu karticu, da imam. Kupila to što mi treba i onda sam se vratila u DM. Malo i da razgledam ponovo jer uvek ima nešto novo i tamo sam nešto uzela. Uzela sam kod Kineza još dve plastične posude za macu da imam da menjam. Sad ima pet, tako da mogu da je svaki dan, obično joj stavim dve, jednu za vodu, jednu za hranu i onda ja uveče to operem i onda stavim sutradan opet dve čiste i tako stalno. Evo, jagodice su odlične, nijedna nije pokvarena. Nijedna nije pokvarena, tako da ću ja sad ovo lepo sve ovako da iseckam i da stavim u zamrzivaču, pa ću možda jedan dan preko vikenda, možda ću praviti sladoled od jagode. Ovo je najbolje. Ako su ovako lepe, ja ih obično zamrznem i onda ih imam, mogu da pravim jogurt, moj omiljeni jogurt. Inače, videli ste, pravila sam taj jogurt, stvarno je prelep i tako brzo se napravi i odličan mi je bio. Ne stavim ja puno šećera. Nije to puno, no bude onako baš lep i kremast i to mi je, eto, za onako, napravim za 2 dana, pa kad uveče mi se
nešto jede, stavim čija semenke i onda sve zasladim, pojedem onako dvije činice pune i opet mi ostane za sutradan i tako. Eto, šta sam još uzela kod Kineza? Pa tražila sam mušemu okruglu za moj sto ovdje u letnjoj kuhinji. Nema takvih, nisam vidjela plastičnu, običnu da mogu da je perem i brišem. Međutim, nisam našla. Pa onda sam gledala neke saksije i nešto, ali sve to mi je veliko bilo, nisam ni mogla ni da nosim. Ali nema veze, to ću opet drugi put. Treba mi jedan sat za zid u jednoj sobici kod mene, pošto, evo, gotove su jagode, puna je. Imam i mladog luka, kupila sam, samo malo. Kupila sam i mladog luka, ovako, dva poveza, pošto znate i sami da ovo uvijek treba, ja uvijek i ovo isečem, ovo ne treba mi toliko, dovoljno mi je ova dužina, stavit ću je ovdje u ovoj plastičnoj i vidjeli ste i da sam luk sekla, sav luk isečem i tako ga držim u frižderu i onda nekad išam ga repu i onda mi je sve gotovo i onda samo kad mi treba izvadim i dugo traje zato što stavim onaj papir, vlažem i stvarno dugo traje i svež je kao da sam ga sad stavila. Naravno, ove plastične kutije su idealne za tako nešto. Ja samo maknem ovaj kraj i to je to. Baš super. I ovaj, dobro ga sad poterem. A moj mladi luk još nije. Nije još, ali ali veram da će za 3-4 nedelje i on biti spreman da se mako bere. Njega sam najviše zasadila da imam ovako za salatu i to. I eto, to je to što sam htjela da vam snimam, a snimat ću vam sad i šta sam još uzela od ovih grickalica i vidjet ćete sad kad budem ovako. Sad ću vam ja to sve pokazati, pošto ovako da imam, eto, volim da sipam u tanjiru uveče i kad nešto gledam, eto, tako gricka malo. Ovo je Trix Mix, ima 300 grama, uzela sam u ovoj našoj prodavnici i ovo su perece, ribice i to. Kad mi neko dođe, stavim i na tanjer, mada možda mi niko i ne dođe, redko kad mi neko dođe. Uzela sam štapiće koje volim, sa kikiriki. Kod Kineza sam uzela za Uskrs ovako, ovo nije trava, ovo je papir. Eto, čisto da imam za korticu. Gdje ću da stavim ovdje? Onda sam uzela ove etikete kod Kineza. Ne znam koliko ima, 70 dinara jedno pakovanje. Uzela sam 4. I obične su etikete. Trebat će mi za nešto. Da, tu je jedna pašteta. U stvari više sam uzela. Od jagode puding ili malina, jagoda. Ovo je vanila, ali malo drugačiji nego onaj što sam kupila u Lidlu, pa rekao, ajde neka, treba se mi. I jedan od maline puding, mogu i hladove da pravim sa njim. Suncokret sam uzela ovako jednu kesicu. Ovo je baš neki crni, ne znam kakav je, da li je slan, nije, nemam pojma. Ne piše ovdje. Pa pečeno
Neslano, piše neslano. Onda sam uzela ovu pavlaku za, tako da imam u frižideru. Ja ne potrošim sve, uvek sipam malo i to je to. I imam još ovdje dve paštete i ovu. Jedna je sa šunkom, u stvari dve su sa šunkom, jedna jetrena pašteta. I eto, to je to. To ćemo odneti sve tamo pomalo. U DM sam naravno, u DM sam uzela naravno još neke stvari. Sad ćete vidjeti. Ovo je jedan set, koštao je 590 dinara, Magic Studio. Ima neki, ja mislim da je ovo, čekajte da uzmem na opere da vidim. Ja da dobio se jedan lip liner, jedan mat lipstick i lip gloss. Vidite kako je lepa nijansa. I olovka mi je baš onako lepa, kvalitetno izgleda. I ovaj lip, u stvari mat, ne znam, lip gloss, nemam pojma. Sad ćemo da, mogu da otvorim da vidim. Da. Magic Studio. Lepa nijansa, ne znam šta bih rekla za ovu nijansu i ne znam, ima lepih stvari u DM-u, znači ovo je olovka i ja sam jednom već uzela, čini mi se, drugu neku nijansu, polomio se, pa da, tvrda. Otprilike ovako, ja sam već, vidi se, probala u DM-u neke druge nijanse. Ovo je odlična nijansa, samo da se ne slomi. Onda ne piše ovdje da je lipstick ili karmin, ne znam sad. Malo ima šimer u sebi, vidite kako je neka bronzana, narandžasta nijansa. Da, onako šimerasta. Ne znam sad da li je ovo prava nijansa. Čekajte, evo vidi se, lepa je nijansa i onako prozirna, možda je ovo neki sjaj, evo, sad sam ga baš namazala. I verovatno je ovo, verovatno je ovo neki sjaj, a ovo je lipstick, tako neka boja. Nije baš tako kao što je tu na kameri, tamnija je. Da. Pa da, ovo je mat i dugotrajan, vjerovatno. Za 590 dinara uopšte nije skupo. Kad god nešto novo naiđe, kupit ću Magic Studio i to je to. Onda sam uzela jednu kafu, ovako da imam uz put. Ja sam htjela da popijem u gradu, međutim sednem negdje na klupu, međutim zaboravila sam. Za maču sam uzela dvije ove činije. Po 150 dinara su, nisu skupe i nisam htjela baš da budu velike. Dobre su. Jedan ovaj, ops, samo da ga namestim, čekajte. Malo sam napravila tu neki ne. Uzela sam za narukvice ovaj konac guma. Za narukvice, pa se odmotao, ovako u roze boji. Po 100 dinara je. Jedne prelepe naočare za sunce, ali pogledajte kako su lepe. Stvarno su predivne i lepo je ovo staklo. Sad ću da probam da me vidite. Evo, lepo izgledaju, super. Inače,
Sva sam preznojana i sva mi se šminka razlila cijelo jutro. Od jutra mi je šminka. Znači, ove su naočare baš onako jake i jako su lepe. Znači, ne volim one, volim ove čvrste. Pa to su slične kao sad ove što imam. Ove sam ja sad nosila danas i one imaju cirkone sa strane, a ove druge imaju ovde. I isto su skoro slične, pa mislim da su bile 500 dinara. Naočare mi uvek trebaju. Onda sam uzela ovaj lančić, da ga stavim ovako kao na dekolte i lepo izgleda, ima samo jedan ovaj cirkon. I to mi se sviđalo, 450 dinara. I uzela sam ove kukice kao da mogu da zašrafim nešto, treba mi ovde u letnjoj kuhinji, da nisam tela da uzmem da bušim rupe velike sa bušilicom, samo treba mi da zakačim na vratima ove perle, to ću da vam pokažem kad budem stavila. Ovo sam uzela body krem, velika je od Balea, 48 sati vlažnost kože, shea butter i arganovo ulje. Baš je velika, ima 500 ml, košta 359 dinara, sigurno znate i kupovali ste verovatno body krem. Znači, ima i onaj od Vanille, ali ovo je super. U Magic Studio sam uzela ovaj set, 450 dinara, matte gloss, znači matte lipstift, matte lipstick i dobije se sjaj i olovka. Ali ovo je crvena boja. A prošli put sam uzela nešto onako na rozo, na pink. Sad ovo sam uzela jer je jako dobar. Karmin je predobar. Ovo sam uzela za očni deo, ove kapsule. Znači, ovo sam uzela, čekajte, ovako ide. Piše i za oči i za usne, koncentrat, samo jedna se stavi i onako se kao malo razmaše. U DM trčite ovaj lip Magic Fortune Profusion, tako piše, glitteri. Imate u DM za 359 dinara. Stvarno morate ići glitagel. Znate kako je dobar? Ima i rozi, ali ovo je srebrnasto, onako baš ljokičast. Jako, bolje nego od esenca, onaj i više ima, unutra je lepo, onako gelast, tako da kad ga stavite negde šljokice uopšte ne padaju, znači zalepe se, brzo kućite u DM. Onda Alverde, ovo mi je za skidanje šminke sa očiju, pošto ovde ima ulja i ovo sam već više puta koristila. Onda sam uzela ovaj koncentrat za protiv pigmenta fleke, specijalno za stariju kožu. Piše ovde Reifehaut, za stariju kožu, koncentrat za fleke. Ajde, reko da probam, pošto onaj drugi neki ne pomaže baš nešto. Ovo je neki ekstrakt nekog drveta, ne znam sad kako se to drvo zove, i vitamin kompleks za stariju kožu. Pa ide reko da probam. Dve maskare sam uzela, jednu ovo od Essence, Like a Boss, roza je i daje volumen i dužinu. A ovu sam uzela od Trendy App. Ovo je isto long lash maskara, ekstreme dužina trepavice, ekstremno dužina trepavice, treba s ovom da se... I eto, dragi moji, ja sam vam sad to snimila, a kasnije ću napraviti neki kolač i da obrišem ove... Sva sam se umazala, eto. Evo, vidite, karmin ostaje, neće se skine. Sve drugo se skinulo, samo on ne. Dobar je. Jako je lep. Odličan.
Kažem, pravit ću neki kolač i da nešto još uradim, treba cveće da mi stigne i to ću možda i vidjet ću ako stigne pre, pre 5-6, sad je pola 4, ako stigne do 5 ja ću početi da sadim, ako stigne posle 5-6 sati uveče, ostavit ću ga za sutra, jer neću stići vremenski to sve da zasadim. Uzela sam dosta, čini mi se da sam uzela one viseće muškatle, obične crvene, jedno 25 komada, nisu uopšte bile skupe, po 100 dinara. Stvar je u tome što su one manje, ali znam da će one cvetati kad ih ja budem negovala i one će da se rašire. One su za terasu, znači skroz onako po 100 dinara, to nije skupo. Onda sam uzimala neke po 250 i uzela sam 4 petunije ili surfinija ili kako se zove, 4 komada, one su bile isto po 250, male su u stvari, nisu bile 250, 170 su bile. Da, 4 sam uzela, onda sam uzela jednu kao petunija, malo nešto sitno, ne znam kako se zove, vidjet ćete. Ona je koštala 450 i muškatle, ove obične lepe muškatle sam davala isto po 450, jedno 5-6 komada velikih. Na, vidjet ćete, za ovaj novac 5800 sam dala, stvarno je super. Oduševljena sam, zato što sam manje platila nego onaj prošli put, sam platila skoro 9000 i to sam već zasadila, ali malo je to, malo je. A ovo je sad za 6000, super. I oni u Indiji ne drže novac, donesu mi kući, što je super. Ja sam samo platila taksi tamo i vamo, 400 dinara, čovjeku sam dala 500, sve je okej. I tako da ću sad ove nedelje, moram da zasadim to i da kupim ono tečnost za muškatle, novu, za cveće da cveta i da ga redovno zalijevam i onda će biti lepo. Treba jedan prozor, malo da ofarbam onaj rešetku na prozoru sa belom bojom, pa treba napolje da operem isto na prozoru one lim što ide na prozoru, one, kako se to zove, ne znam, postolje. To treba da operem i da da pokosim i travu ispred kuće, da pokosim travu i u bašti ponovo. Jao, ljudi, puno posla, ovo je baš život drugačiji nego kod mene. Znači, stalno se radi, stalno nešto perem, radim i to. Ok, skuvala sam kaficu. Evo je. I popeću kafu i onda čekam da mi cveće dođe. Važi, vidimo se, ljubim vas, posle. I evo, dragi moji, sljedeće jutro. Cveće mi je stiglo u 8 uveče. I evo, to je sve što sam kupila. Jako je krho i vidim da su mi stavili u ovim gajbicama, pa ću sada to da lepo sve odvojim. Vidite da sam uzela ove i stojeće i ove viseće muškatle, ja kažem uvek geranije, kod nas se kaže geranijen. Evo i ovu petuniju sam uzela, male su, one su bile po 170 dinara, 4 sam uzela. Eto, ostala mi je gajbica i ove plastične, nisu teli da uzmu, pa drugi put možda ću je nazvati da uzmu ipak. E, ovo su mlade, viseće i crvene su, najobičnije. Njih hoću da stavim na terasi, već sam spremila ove posudice i vidjet ćete kako će izgledati posle. Jako su krhe, stvarno se lome, moram dobro da vodim računa
Zato što su toliko, ono, kao da su od stakla. Dosta sam uzela, njih sam uzela možda tako negde oko 19 komada, čini mi se. Evo, ovde su još. Malo su oni to meni sve stavili onako da moram da sad pazim da se ne slome. Pa baš nisu velike, ali nadam se da će mi to uspeti. I na terasi će biti super kad se one počne spuštati, kad ih ja zalivam. Biće super. Inače, sada je negde oko 9 sati ujutru, ja sam rano ustala. Nisam se nešto sređivala, samo sam digla kosu, pošto sam ispravila kike pa sam digla kosu. Sinoć sam se kupala i onda sam, bila mi je mokra kosa pa sam isplela kike da bi imala lokne sutra, danas ne, neka stoji još. Jo, vidite koliko je cveća. E, ove gajbice ću joj vratiti, neka dođe po njih. Mislim, meni ne trebaju štete, eto, da ih, mislim, stvarno mi ne trebaju, šta ću s njima? Evo, ja sam sve cveće sad razdelila i ovde su mi posudice ove za terasu, što se obese ovako samo na onu šipku. Spremila sam i zemlju ovde u džaku i sada ću početi da sve to lepo najpre za terasu, ove male, lepo zasadim. Šta da vam kažem, ovako ne izgleda puno, ali verujte mi da je dosta. Ima tu posla i vidjet ćete posle, neću vam sve snimati, malo ću brzati, malo ću pustiti muziku, tako da uživat ćete. A spremila sam naravno i tablet odmah pored garaže da mogu nešto i da slušam vesti ili muziku. I evo ja već pola sata sam rasađivala, napunila zemlju i onako sve po planu ide. Pošto sam stvarno sve saksije i oprala i bile su mi u plastičnim džakovima, sad sam tu donela i lepo sam sve ovako zasadila i posle ću to da stavim na svoje mesto, opraću saksije sa vodom i verujte mi, bit će jako, jako lepo. Ovde ne pada kiša i tu je macin krevetac. Ona tu leži kad je hladno i kad pada kiša. E, ovo cveće sam htjela da zalijem i da presadim, pošto je u saksiji, da izvadim zemlju i da ga ponovo zasadim. Tu mi visi i osušili su se listovi. Kada sam sadila prvi put, neki su se osušili, pa eto, da očistim i da to premestim.
I evo sad da vam pokažem kako izgleda na trasu. Ja sam ih naređala jednu gore i jednu dole, tako da bit će to lepo kad bude procvetalo sve. Ruže sam oprala, budice su sve bile, su mrtve malte ne, od prošlog puta i sve sam lepo oprala. E sad mogu stepenice da operem i vrata. Ja sam ovako uzela jedan mali sloj sa crevom, pošto je sve zatvoreno, voda ne ulazi unutra i ova vrata super tako pošpricam od prašine. I sve se skine i paučina i sve što se skupilo. Jednom u mjesec dana tako sve lepo obrišem i brzo se osuši i ne ostaju fleke. Mislim, vrata su super. Tako da, eto, i ove stepenice da operem. Malo kad kiša pada, nanese uvijek prašinu i neko blato. Ja sam sva mokra, mogu vam reći. Nadam se da se neću razboleti. Danas nije tako hladno, ali crevo mi curi na jednu stranu, nije dobro zategnuto taj pištolj što držim u ruci. Ali dobro, posle čim završim, skidam se na stepenice i neću ni ulaziti ovako mokra unutra, nego ću sve skinuti, niko me ne vidi. I stavljam odmah u veš i pod tuš. I stepenice uvek lepo operem, stvarno, pošto jako dobro urađene. Ja to tako volim da najlakše operem i sa ovim za stakla. U stvari ovo je specijalno za tako pod sa gumom. I onda svu tu vodu lepo skloni i brzo se osuši, jednostavno dobra stvar. Ovo sam uzela tamo na onaj Temo aplikaciji iz Kine. Stvarno je super stvar. Naravno, možete uzeti vi ako imate, ako vam tako nešto treba, ono za prozore, ona sa gumom. Znate ono što se briše, ali ono kratko. A ova je malo duža i lepša i super. Sve mokro, papuče, ništa. Ja ću sad da uđem bez papuča, da ne prljam. Ja rekao, šta je ovo? Jakna moja. I rukavicu ćemo staviti tu. Ja sam gotova. I evo, dragi moji, ja sam gotova da sklonim ove sudove, idem po tuš i idem odmah u poljoprivrednu apoteku i na centru sa biciklom da kupim šta mi treba i vidimo se onda u sljedeći video. Vidjet ćete i kako sve izgleda i šta sam sve kupila. Pozdrav, vidimo se, ćao!